Dobar dan! Dobar dan, deco! Imamo novu učenicu i novog učenika, koji će ići sa nama u razred. Dolaze nam iz osnovne škole Majšanski put iz Subotice. Oni su se doselili u naše obližnje selo Ljutovo i htjela bih da vas upoznam sa njim. Helena, Ogi, molim vas uđite! Dobar dan, ja sam Helena i drago mi je što ću ići sa vama u razred. Helena, možeš sjesti pored Anastasije, ona je devojčica koja sedi sama. Ogi, ti ćeš sjesti kod dečaka. Ogi je dečak koji, kao i svi mi, voli neke stvari više od drugih. Ali, on to voli odmah svima direktno da pokaže. Vremenom ćemo se svi bolje upoznati sa Ognjenom. A ono što ja želim da vam naglasim na početku, jeste da Ognje ne voli buku, nagle pokrete, voli ponavljati stvari koje su mu drage, glasno protestuje kada mu se ne sviđa i rado će vas zagrliti kada mu se pruži potreba za tim. Pružite mu priliku, otvorite mu svoje srce i dobit ćete doživotnog prijatelja. Ognje, molim te se predstavi. Dobar dan, ja se zovem Ognje. Trebalo bi da pozovemo Helenu da se druži sa nama. Šta kažete? Ja se slažem. Može, to bi bilo lepo. Helena, da li želiš da se družiš sa nama? Da, naravno. Hej, pa nije lepo što se smete Ogi. Treba da ga prihvatimo, bez obzira na različitost, jer svi smo mi različiti i to treba da poštujemo. Aleks je u pravu. Trebamo da pomognemo i Ognjenu i Heleni, da se osjeću što lepše. Hej, Mila, Lena, hoćete da dođete kod mene da se družimo? Ja ću doći. Ja takođe. Helena, da li možemo da popričamo? Da. Helena, zašto ne želiš da se družiš sa mnom? Zato što si jadna i glupa i uopšte nisi na ovom nivou. Ja dolazim iz grada. Izvini, molim. Tako je, shvati, nikad se nećeš družiti sa mnom. Ja sam devojčica iz grada, a ti si sa sela. Molim te, nemoj da me vriđaš, to boli. Zar ne bi mogla da budemo drugarice? Ne, zato što, kao što sam rekla, si jadna i još si sa sela. Hej, Anastasija, da li si dobro? Pa i nisam baš. Reci nam, šta se desilo? Ova nova učenica Helena me izbacila iz društva i kaže da se nikada nećemo družiti zato što sam jadna i živim na selu. To stvarno nije okej. Okay. Hajde, idemo sve da ispričamo Leni i Mili. Ali... Nema ali, idemo sve da im ispričamo. U redu. Helena, da li je to istina da si izbacila Nastasu iz društva? To stvarno nije lepo, to boli. Molim ja da izbacim Anastasiju iz društva. Ne bih to nikad uradila. Ali jesi. Anastasija, da li je istina to što je Helena uradila? Jeste. Ali ona nema nikakav dokaz. Mi joj verujemo, jer poznamo Anastasiju duže nego tebe. Još iz vrtića. Hvala vam što mi verujete, ali ne bi bilo u redu da sada izbacimo Helenu iz društva. Ipak je ona ovde nova i nema drugi prijatelje sem nas, tako da joj dajem drugu šansu. Stvarno? Mnogo ti hvala. Ovo što sam sad uradila se više neće ponoviti. Nikad, nikoga više neću vređati. Nadam se da će biti tako. I Anastasija, izvini što nisam primetila da te je Helena izbacila iz društva. U redu je. Da, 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 da. Ljubav sja, sve ljube neka spaja. Za nju živim ja, nek ceo svet za ljubav zna. Kad vidiš mali ptica let, ili neki nežni cvet, znaj to je ljubav, kad svoju ruku nekom daš. U srcu dobro znaš da je ljubav to
zbog nje ću biti viteštak, što ruši bedemjak između ljudi, jer ljubav pruža miran san i rađa lepši dan, stvara bolji svet. Nek svud ljubav sja, nek svud ljubav sja, sve ljude neka spaja. Za nju živiš ti, za nju živim ja, nek ceo svet za ljubav zna. I? Tvoj drug te moli, ne vređaj, to boli.